Dobar dan i dobrodošli na kanal Dragane Đenić, ja sam Dasa 60+, ko je prvi put, naravno. I ovaj video će isto biti kratak. Prošli video koji sam izbacila pre jedno sigurno 20 dana nije baš bio kratak, bio je dugačak, bio je o zabudama, o celulitu, pa je potrebio, ali verujte, ja o celulitu i mogli bi da napravim ne jedan, mogli bi da napravim 10 videa, tako da je zato i potrebio, a ovaj će biti kratak, jer je ovo samo recenzija, odnosno moj krajnji utisak ovim divnim bronzer kapsulama. Ja sam o njemu već pričala, napravila video, 30 kapsula imam u njemu. Ja sam popila svih 30 kapsula još pre jedno 7 dana. I sad ću vam reći svoj krajnji utisak. Moj krajnji utisak je nikakav. Odnosno, reći ću vam da ne trošite slučajno pare na ovo, na ove bronzer kapsule i slične gluposti za koje kažu da će vam učiniti kožu toliko sjajnom, divnom, potamnelom, bronzernom. E pa znate, kod mene ne postoji ni B od boje, a kamoli od bronzerne boje, znači koža mi je apsolutno iste boje kakva je bila i kad sam pokrenula da pijem ove bronzer kapsule, tako da ljudi, to je moj krajnji utisak. A to je moje lično iskustvo, ja ne znam, možda neko ko je pio ove kapsule ima sasvim drugačije iskustvo. Moje iskustvo je jako loše, znači bacila sam pare, ali sam htjela da probam. Nikad u životu do sada nisam pila nikakve kapsule i ništa što se tiče tamnjenja, koristila sam naravno samo kreme za samopotamnjivanje, ali ovako nešto sam prvi put u životu probala i htjela sam da probam. Tako da mi nije žao, probala, videla, uverila se da od onoga što piše, ja sam pročitala celu njihovu reklamu, šta sve ove bronzer kapsule mogu da vam učine, tako da sad neću da ponavljam, ali samo ću vam reći, moj lični utisak je da su ovo bačene pare. Bukvalno verujte da nisam dobila ni za nijansu, bar za jednu možda nijansu potamnelu kožu. Ne, nažalost ne, ali zato sam kupila zjaja, u DM-u sam kupila zjaja kremu za samopotamnjivanje. Nije loša, radi iste stvari kao i sve druge kreme što se tiče samopotamnjivanja, s tom razlikom što zjaja ima fantastičan miris. Za razliku, znate da drugi kreme za samopotamnjivanje imaju onaj baš malo neprijatan miris kad ga mažete, ali ovo je fenomenalno. Tako da sam se oduševila kad sam nanela prvi put, nisam očekivala da tako lepo miriše, tako da od sada pa nadalje zjaja. Imaju, ja mislim, dve nijanse, čini mi se, nisam baš sigurna, imaju ovu svetliju, i imaju jednu malo tamniju, ja nisam htjela tu malo tamniju, čini mi se da je to malo tamnija, ne znam, nisam čitala kad sam bila u DM-u, tako da, umjesto ovih divnih bronzen kapsulica, koje ne rede ničemu, tako da je ovo prazno, ide u kantu za džubre, ja koristim kremu za samopotamnjivanje. I to će mi biti sad preko leta i pred more naročito interesantno da malo, bar malo, koliko toliko potamnim svoju kožu. Ljubim vas, Daca 60+, ako imate neka pitanja ili ako neko ima drugačije iskustvo sa ovim bronzer kapsulama, ja bi baš voljela da mi napiše. Tako da, ljubim vas, Daca 60+, pa se vidimo, čao!